노래주세요. I da vam kažem nešto. U nedelju. Do the same routine, same superstitions. Djeca su pohistersala. Da, brate moj. Partida! Ne histerišite toliko, šta vam je? Noći dani, u teškom stanju. I always stand up, I never sit down. Ajmo ljudi. Pozdrav, brate. Dobroveče. Tu tužna priča nas čeka u ovom tužnom... nas čeka u ovom podcastu. Sezona 4, epizoda 6. Izbačeni smo iz Evrope. Imamo novog trenera. Flash Gordon je debitovao pobedom bukvalno u zadnjoj sekundi. Ja lično više ne znam ni šta da mislim o fudbalskom klubu, u košarkaškom klubu. Jedina novost je da je juče našem inženjeru Milenku bio rođendan. Ja sam dobio prigodan poklon. I dobio je prigodan poklon od drugara iz podcasta. Iste knjige. Dobio je dve iste knjige. I dres kapitena košarkaškog, da. Šta još imamo? Da, u KK nema ništa novo, još se nisu vratili. Počele godišnje. Da, dobro, pričamo o igračkom kadru. Pojavili su se danas sezonske cene, friends and family i sva ostale, fashion and friends i sva ostale misterija koja ni Bog sveti ne može da razjasni. Kako se prodaje, šta se prodaje, način na koji se prodaje, ali bitno je da se bar prodaje i da će se igrati ta Evroliga, što za fudbal i ne možemo da kažemo. Uglavnom, mnogo toga imamo da kukamo, plačemo i molimo, džingl, pa da idemo dalje. E, da, samo me zanima pre nego što pustimo džingl, kad smo kod džingla. Šta idiotu Štitora znači? Nisam se rodio u Valenciji sa štiklicama. S kojim bre štiklicama, brate? U kakvim bre o štiklicama priča? Daj, molim te, neko nek mi prevede šta je hteo da kažem. Pa neka šabačka. Jezno, džingl već. Čivija. Čivija. O, baklava. Nisam ja od, u lepoj sunčanoj Valenciji rođe tamo sa štiklicama. Ja sam rođen u jebenom Štitaru. Kao i vi, Dripac, isto. Jel' tako? Gdje su tuknice? Da vidim pune tribine, nasmijenih ljudi. Ili se ili je! Tako reći. E, da. Od još jednog noviteta imamo ovde jednog posebnog gosta. Ford Mondeo. Naš prijatelj Neca Mondo. Stara grobarčina koja se više posvetila gastronomiji nego zbivanjima u klubu. Mondo, pozdravi slušalce. Dobro veče. Kako si večera sam prisutan samo zato što sam im doneo klop. Ništa, evo, prva tema svakako i najvažnija je 2-2 sa onim nesretnicima iz Lardake. Onu tugu koju sam proživeo, ne znam, mislim, ajde ja ću posle da pričam, ajde Mondo ti imaš čast da nam kažeš kako si se osjećao. Da li kao tvrdo ili meko govno te večeri na stadionu? Ne znam, prva stvar je dobro što sam došao balsamovan, inače bi teže poneo. Teška situacija na tribini,
od prvog minuta vređanje igrača, prozivanje trenera po meni nepotrebno, koncentracija na nekim šestim stvarima, ajde kao prozivana uprava, to je okej, ali baš teška utakmica što se tiče tribine, znaš, ono. Što se tiče same utakmice, ne znam, nisam očekivao ni da prođemo ni da ne prođemo, pripremio sam se da ispadnemo, ne mogu da krivim ni trenera ni igrača, jednostavno zna se ko je kriv, uprava, i to je to. Kako biti pametan posle svega toga? Da, ti si bio na istoku, mi smo bili na zapadu. Tužna priča. E, stvarno sada, sad bez ono i cinizma i bilo čega, bojim se da smo mi zaista ovo zaslužili. Mi smo ovde lamentirali u prošlom podcastu da li će doći 5, 6, 7, 8 hiljada ljudi. Ja sam bio stvarno pozitivno iznenađen kad sam video. Ono je meni izgledalo, sad je neki pričaju da je to 11.000. Pa 12, 15. Meni je izgledalo do 15, 14, 15. Bilo je te nije dece bito, bilo je, da, dobro. Ali bila je ta kritična masa koja je mogla nešto da uradi. Mi smo bili izduvani kurton. Cela publika. Izduvani kurton. 100 frakcija, svako za sebe. Bukvalno. Ma, mislim, uopšte ne pričamo o frakcijama. Ti si... Mi smo lamentirali da će, ako dođe toliko i toliko ljudi, a došlo je, da će to da gori, da će vazura, brate, da beži preko krova, da skače kao Spider-Man. Da će svi ispred uprave, da će se lomi. Da... Ništa se nije desilo. Prejadno, prejadna atmosfera, prejadna energija. Baš sam razočaran. Razočaran sam u sebe i onda je u sve ostalo. Jer prosto sam potpao pod to. Gledali smo onu utakmicu koja nije bila loša. Ali mi smo, mislim, jedna ekipa, ono, treće pozivaca sklepana, užasno. Uopšte sad da pričamo o taktici, kao i za mladost isto. Ne, to je sve sad toliko ono, ne, tercijalna tema. Nebitno, nebitno. Znaš, ono, da li je ovo izmenio tada, pa nije ovoga, pa je ubio ovoga, ono, smešno, mislim, jasno je, Stolica je, ono, trener koji je tu došao da nabifla CV, koji nije uopšte ni približno da priđe Partizanu. Nema referencu nikakvu, ne? Ali... Ovaj, i sve u redu. Jedini koji je htio da prihvati u trenutku i to je okej. Ali ti kažem, znaš, ono, sad to pričamo i cijela ta utakmica, sem, da kažem, lepih naših golova Ricarda i najlepšeg gola ono Gingimara, Džamada, Ramaždina, Imada, što nas je prošao kao Ingimar Stenmark, petoricu je nanizao, brati, i grunu Evro Go, to se pred našim očima dešavalo, mislim, ono, teška srca, moram priznam da je ono, brate, golčina za špice, daš. I ostalo je sve ništa. I finale našeg poraza, naše ono, količine jadosti, je da ono govno cigansko pritrčava i nabada našeg reportera, gura, šta god da je. Da li je reporter, da li je navijač, uopšte ne bi... I da na to niko ne reaguje. Pa to je, znaš, ono, da svi reaguje to ispred... Reaguje UEFA, dobili smo kaznu. Da. to je, znači, to ti je ono... remote su se usrali u život. Da niko ništa nije rekao. Posle to ono kao prozivka igrači, pičkice i to jeste, to jeste ciganski manir, ali da ti kažem, sve više sam za taj ciganski manir. Koliko god to bilo pogrešno, znam da je pogrešno, ali nasta, nosite se bre vi u pičku lepu materinu. Imate bre platurine za sve one Indijance tamo što igraju za 100 evra i sorry PlayStation. One kiprske, ne, sklopere, štapa i karapa. Ja, mogu da ti pitam nešto samo, Vili? Misliš da se neko od igrača nije trudio u četvrtak? Uopšte me ne zanima da li se trudio. Nema, ne, nije delivery napravljen. Mene na poslu ne pitao jesi se trudio. Da li možemo da deliverujemo... Mene na poslu ne pitaju jesi se trudio, brate. Mene na poslu konkretno gledaju bilans. Ćao, doviđenja. Si uradio, jesi, nisi. Hoću ja da češem jaja, jel? To ne zanima nikog. Mi nemamo projektovano ništa. Ti, takve timove, kao što su Mladost GAK, osnovan 71.
Sara starije od tog tima. I ostale idiote. Mi moramo i dobijemo bez trenera i bez kondicionog i bez ekonoma. U brate Albajci, brate Vajf Biterci. Možda na igrici neko. Ma nema, ba daj bre, pusti to. Čovječe, imaš u 70. minutu 4 igrača koji sede... Ba ne, to tako funkcioniš u igrici, u realnom životu ne možeš funkcioniš. U 70. minutu imaš 4 igrača koji sede u autu... Izvini, ali ovo nije... Da, funkcioniš, ali ja razumijem kad se desi jedna utakmica. U redu, dešava se. Dešava se, brate, i ono... Ne može da se dešava peta utakmica za redom. Da ti od najvećih idiota, znači ti nešto ni u redu, ni sa tobom, ni mi sa... Mi smo psihički ubijena ekipa, to je... Sve jasno. To je suština svega. Drugo, mi smo ekipa koja, ono, koji fali puno, koja ima neviđene rupe u sastavu. Evo, pogledaj sinoć, neću da skačem na Novi Sad, ali moram da pomenem. Mi sinoć nismo imali popunjen protokol, falila su nam dva igrača, imao si juniore na klupi. Jednostavno, pa ti pre svega nisu dovedene zamene za nosioce poslugodišnje, pre svega za Zdjela Rezijeftovića i to je najveći... Izeku Jojica, moram. Ti juniori imaju veću platu nego Švonja i ceo tim. Mladost Gak, brate, razumeš? Jedan junior ima veću platu. Uopšte me, znaš, mislim, to su mi sad već španska sela, bre, ti si bre Partizan, ti si profesionalac, ti imaš... Ti si Partizan po imenu. Ma jesi, ali ti imaš pet internacionalaca. Čekaj, hoćemo da se složimo da... složili smo se, ja mislim, da uprava užasno vodi klub i da to... To je uopšte mesto od prve naše epizode. E, ali to utiče i na to kako nam tim izgleda i kakve rezultate pravi. I to utiče na moju psihu, brate, isto. Ja više stvarno nemam želju da bilo kakva sranja propuštam i praštam, više neću praštam nikome. Ja lično... Znači, ono, imam pravo da se ljutim. Zašto to sam u taj klub ceo život, otkad znam za sebe. Kao i ti, kao i svi mi. Ne mogu bre više. E bre, se tresem ja juče kao Tamić u Leru. Zato što neki Mladost Gak, ko ste bre vi bre? Skupila se ekipa i sa detelinare, brate. Ispred zgrade igraju. Nema me zajebavaš. Vidi, mene su realno više skenjala ova dešavanja oko terena nego to što smo videli na igralištu. Dobro, ja kapiram da smo mi navijači iz nekog drugog vremena i ja mislim da to postrojavanje i prozivanje i vređanje igrača koji po meni nisu igrali bezobrazno, dobro, nisu igrali lenje. Ja mislim da to neće pomoći i neće ugrati da igraju bolje. Ja parafraziram i Kiti malo, znaš, moj daj stil. Daj samo da završim misao. Znači, to je jedna stvar. Druga stvar je igra. Činjenica da ti u trenutku kada juriš gol za produžetak ili za prolazak dalje, nemaš rezervnog napadača i tebi Kiplica kao štoper prelazi i menja Ricarda koji je otkazao u 80. minutu i ne može da hoda. Klub koji nema, znači, rezervnog špica i kome štoper ide u napad, ne zaslužuje da igra Ligu Evrope. Mislim, žao mi je, to je neprijatna istina za sve nas. Sve meni jasno. I to je to. Iako je Lutovac opcija da se juri rezultat, ako nemaš boljeg igrača, opet to je stvarno... Ponavlja se iz prošle sezone. Ništa lično protiv dečka, stvarno, ali... Nije on taj. Mene je, što se tiče atmosfere na stadionu, isto pozitivno iznenadila poseta. Slažem se s tobom, Vili, da je bilo verovatno bliže 15.000 nego ovom zvaničnom podatku. Očekivali smo ispod 10, realno. Ja sam mislio da... Mi smo nešto pričali u grupi između 10 i 12. Mislim, to je prilike neki prosek za ovaj period godine i za ovaj tip protivnika u Evropi. I gore dole to otprilike to 10 11 12 hiljada toliko dolazi, to je u redu s obzirom na to kako je loš trenutak i kako Partizan izgleda. Mislim da je to odlična poseta. Hoću da pomenem jednu neverovatnu stvar koja mislim da je vrhunac bezobrazluka. To je pomeranje navijačke ove dečije tribine u centralnu zonu zapada ispod lože. To koji su to smradovi, a Vuletića izbacili iz uprave. To nikada niko, mislim, nije radio na našem stadionu. To ono stavljanje klinaca kao materi, živog štita. Pa ja znam da je to i Ridenta radilo 80. na Kosovu. Ali se ne bih složio sa tobom, Vili, da nije bilo nikakvog efekta, pošto koliko sam čuo od naših drugara koji su bili juče na stadionu, dvojac Nosferatovski se nije pojavio. To je nulti efekat. Oni su trebali da nestanu, da se sami zakopaju.
da nestanu iz bilo koga sa snajpera. Davno smo zaključili i apsolvirali da će oni da se sklone i da nestanu kada onaj koji ih je tu poslao odluči da više nemaju funkciju. Odlučit će onog trenutka kad stvarno bude gorelo. Što vidi, se nije desilo. Ako svake nedelje bude onoliko ljudi koliko je bilo protiv Kiprana, ja mislim da ti samo kažem, su veće šanse. Ja sam razočaran da je efekat toga bio nuti, da se ništa nije razlikovalo u odnosu na bilo koju prošlogodišnju utakmicu. Da nisi imao toliko gorećih problema kao što ih imaš sad. Znaš, mislim, ne znam. Stvarno, ponekad mislim da se stvari dešavaju s razlogom, da razlog je da smo mi ovo otprilike i zaslužili. Mislim, ima vremena da se oni na neki drugi način teraju, dobro da se nije desilo još nešto gore na tribinama, da popijemo 2-3 godine kazne, ne znam. A popit ćemo i za ove gluposti neku kaznu. Evo, potvrđeno je nekih 55 i nešto hiljada evra i smanjen kapacitet za 2000. Mislim, što i nije neka kazna. Ništa specijalno, ali to je zbog nekih trivija, bukvalno, mislim. Ne, ali sama optužba je, mislim, urnebesno smešna, ali nema veze. Što s toga tiče, mislim, sreće u nesreći što nismo prošli u play-off Ligi Evrope, što nećemo igrati sa Ukrajincima. Vrlo verovatno. Jer to bi bilo tek zapaljivo i problematično i verovatno bi dovelo do nekog problema. Što tiče igre same, samo još jedan utisak, osim toga da nam je klupa kratka i da ono, možeš da kreneš ofanzivno i da jurneš, ali kad se izduvaju igrači koji su nosioci igre, kad se zamore, ti nemaš nikoga na klupi ko može da uđe da promeni ritam. Utakmica, nažalost, ta sprema, mislim da je skandal. Ja stvarno, mislim, da, Ricardo je kasnio na pripreme, većina igrača se priključivala u hodu ili nije došla na početak priprema, koje su bile kratke, za početak samo 2 nedelje, ali ja nikad u životu nisam video da 4 igrača Partizana istovremeno traže jedino, da. Pomoć, ono, jer ne mogu, jer ih grčevi seku. I u tom trenutku pada koncentracija, i, ono, koče se, i onda kao rezultat imaš Ingemana Stermarka, odnosno ovog iz Lila. A fascinantno je da mi od Mateusa imamo problem sa fizičkom spremom. Ja ne kod pamtim... Kod Nikolića nismo imali, Basarić kad je bio... Pa ne, možda. Ali to su incidenti. Mi stalno imamo problem. Sećaš se, bre, prošli put na Kipru, bre, Neca Tomić baca peglu. Mi stalno imamo problem. Mi kao da igramo drugu igru, čoveče. Šta, imaš ti pametnija posla nego da budeš fizički zategnut, jel ti je to posao, čoveče? Znaš, nije mi jasno. Ja toliki problem naći nekog fizija kondicionog, brate, koji zna svoj posao. Znaš, ne tražimo, brate, sada Murinja ovde, da dovedemo ne znam koje. Daj, bre, nađi nekog, brate, da ih ono... Uzmi sada Krđalića, bre, neki gruva steroidi me stavlja na struju, boli me uvo, bre. Nek radi nešto, jebe. Ovo, bre, niko ne može više od pola sata da igre. Strašno je. Sinoć je bilo isto smešno. U Novom Sadu, 25. i 26. minut, 3 igrača mogu da igraju pressing. I ostali ne pokušavaju da vrše pritisak. Još ono, daj, vratimo Saleta Ilića. To isto je. On igra, brate, ceo život igrao taj nivo. Žao mi je što Skole nije ovde, pošto je on već neko vreme pričao ovaj kako Natko deluje kao bleda senka sebe. Mene je ovaj posljednje deo utakmice baš posjećao u te nekim trenucima na Saleta Ilića. Ako ne, i tanje za nijansu. Mlađeg, 5 godina. Gogec, šta ti kažeš? Od sekcije Grobar i godišnji odmor i uživanja uz Predraga Strajnića i arenu iz bunkera, ne znam šta bih rekao, nisam, na moju veliku sreću, nisam imao priliku da prisustvujem svim tim divnim scenama sa stadiona, ali i četvrtak i sinoć utakmica gde ono apsolutno posle 10 minuta to mi se za ovih, ne znam, ajde da kažem 25 godina svesnog i aktivnog praćenja Partizana možda desilo ukupno 5 puta, da posle 10 minuta vidiš da apsolutno nema šanse ništa pozitivno da se desi. Ok, sinoć super što smo dali onaj gol, ali prosto to je ono zacementirano. Ovo što Dušan reče sad,
niko bre ne izlazi na loptu sinoć, niko nema želju, kao da da ono varijanta na državnom poslu, a znam šta pričam, ono u dva popodne čekaš kad će pola četiri da ideš kući, ono. Ali što je najgore, to nije bilo u 70. minutu, nego u 13. minutu već kreće ta priča na stranu, fizička sprema sve, nego prosto niko nema želje, prošle sezone smo pričali ono, hoćemo derbi, hoćemo krv u očima, ovo nema kakva krv u očima, ovo nema života, nema... Derbi. Ne pominji mi derbi. Pa nego prosto, ne znam ni šta bih rekao, prosto ono je jedna velika, što se tiče igre, nula, ok, već smo apsolvirali priču da je uprava, što Vili kaže, opšte mesto dovela do svega ovoga, ali ovaj nivo ubijenosti ekipe, ja odavno nisam imao prilike da vidim, sećam se ono lično poznanstvo sa Markovim pomoćnikom, pa utakmica protiv Vojvodine 2016. kad su došli, prva njihova, ja ga pitam kakvi smo, on mi čovjek kaže, mi u životu nismo videli psihički ubijeniju ekipu. Mesec dana kasnije, derbi, ja mu prilazim i pitan ga šta ćemo, kaže, sad je sve okej, dobri smo, i tako je i bilo. A ovo, ne znam šta treba da se desi. Ajde, možda onaj gol sinoć u poslednju minutu. To će sigurno da preokrene. Mislim, ako ništa, potrčali su na onaj buket i radovali su se. Apsolutno, da. To je, ali prosto ono, nemam neki ono, dovoljna ubijenost svega je to što posle 15 minuta kad krenemo ovaj fudbalski deo smo već uveliko ušli u taktičke stvari, zašto ova izmena, zašto, sad pričamo o tome kako su oni bukvalno lipsali u 65. minutu i kako su ubijeni, znači prosto ne ono, od fudbalskih stvari smo videli ništa, jedno veliko... Zato je ova utakmica protiv Maltežana u četvrtak jako bitna. Mislim, ne samo što neočekivano može da nam otvori prostor da igramo jesen u Evropi. Da izvučemo sezonu. I drugo što može da podigne ekipu. Jer ja se recimo slažem sa Stolicom i onom njegovom izjavom posle Kiprana, da smo mi, ja i dalje mislim, zvučaće smešno, ja i dalje mislim da smo mi individualno kvalitetniji i talentovaniji tim. Ali nismo tim u ovom trenutku. Mi smo, ovo što ti kažeš, Gorane, koliko smo mi bili ubijeni u pojam, da ti u trenutku kada ti je bilo najpotrebnije da izvršiš pritisak i da jurneš, da okreneš utakmicu, osim ono, stihije jednog pokušaja Meniha i Lutovca, nekog polu pokušaja, da, u suštini, šta je to bilo? To je bilo, meni je delovalo kao Fusa od Diabate sam protiv svih. Tačno. On po celom terenu, on koji nije naše dete, koji jurca i daje sve od sebe i ostatak koji onako u nekoj letargiji, ne znam, možda je ovo ta šok terapija, vidjet ćemo, doći ćemo i do priče sa o novom treneru i tako dalje, ali... Pa mislim, možemo već. Ali meni je indikativno da su se ljudi radovali sinoć kao da smo dobili Real Madrid u polufinalu. Ali mene ono što jedino što me brine je što... To je naš nivo trenutno. Žalosno. Ma ne priznajem ja to. Pa, to, brate, naš nivo nije. Ti kao Ješić ne priznaješ. Pa ne, nije naš nivo. Pa, ti imaš, brate, imaš ozbiljne igrače u našem timu. Imaš igrače koji su bar za cvajtu. Ako ne i za ono, para igrača za Ligu petice. Počeo od Diabatea, počeo od Rikija. Počeo, znaš, nismo mi pali uče s Marsa. Pa nemoj, znaš, mislim, aj sad, još tog fejsu kakav je daje. Taj uzeo titulu gde god je igrao, to što je Talija, brate, to nema veze. Si igrao u Benfiku, igrao će Olimpijakos. Uzimo si titule, molim lepo. Znaš, imaš talentovane klince koji će sutra se prodaju za velike pare da imaš i malo mozga u upravi.
Znaš, nismo mi taj nivo, mi smo mnogo veći nivo od ovoga što se sada dešava. Nivo, ovo, da, ali... Ovo ali, se zove ali, meta... Klub vode ljudi koji da, nisu ni da, približno to, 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 na tom nivou. Mi smo u terminalnoj fazi, vrate, kancera koji se zove Vučela Vazura, koji nas vuče to na to. To je kvantaška pijaca i to i, jedna da, lošija koji tezga. Koji je metastazirao to, i ali to nije, naš, to nije naš nivo. Znači, nivo organizacijalno, da, mi smo nivo FK Žarkovo, FK Voćar... Zviš Kučevo. Ali mislim da ti nismo... trener stoji, ali ovo je ona varijanta. Ali tim nije. Imaš predratnu ono gospođu koja je bila neki nivo pre rata, onda su je sve uzeli, sve oteli i ona se i dalje tripuje, a ovamo je na loncu. A to nije tačno uopšte. Kako je neko gospodin ili gospođa uvek će biti, makar bio ritama. Imaš princezu na zrnu graška, pročiti to pa ću izraočiti. Tako i Partizan, pa nemoj se zajebao, brate. Ti si bre klub sa renomeo, s pedigreom. Nije to naš nivo bre, nije naš nivo neki bre paušalci iz Lardake. Ili ovi sad Baltezari. Ali naš nivo, ali sve si Prokocko i rasprodao. Pa Prokocko si rasprodao, si vratit ćeš se. Pa vrat... U svakom slučaju, da aj sad da pređemo. Ali trenutno smo na nivou svih tih paušalaca oko koje pljujemo. Mi smo organizacijalno na tom nivou. Svijedno, to je jedna stvar koja čini... U svakom slučaju. Ono što mene sad u celoj ovoj priči, znači ono, pričali smo već, ja Gordana Petrića sam uvek volao. I kao igrača, brate, i kao tipa, onako, mislim da je skroz u redu. Mene raduje što je on igrač koji je pravio svoju karijeru na tom ostrvu. Kako je daje, brate, to ostrvo i kako je daje taj fudbal, Bože, neko ga voli, neko manje, neko više, to je kolevka fudbala. Ja mislim da će samo zbog toga, sa svojom nekom filozofijom, koji vam kurac, bre, šta slikate? Sa svojom nekom filozofijom da napravi nešto od nas. Ali, znači, uslov svih uslova, znači, što bi rekao predsednik Hrvatske, mora prvo sapun, pa onda ide parfem. Dobro, sad sam, znaš, ali da se... otišu u kurac, citira Milanovića, ali mora prvo sapun, pa ide parfem. Eto. Ajde, šare malo. Ajde. Ček, mislim, ja ono, ajde da se malo vratimo. Ja bi se, ajde, to ću posle. Ne fudbalski ovaj, utisci, vezano za TV prenos. Meni se, na primjer, pošto skačemo i ono, ovo nam je da kažem, ono, celina, četvrtak, nedelja, dok užem ne sviđa, okej, super, Gordan i to, ali ona... po znacima navoda je energija na klupi sinoć kompletno. I on, i Nađ, i ovaj, kako se zove, stručni štab, i svi rezervni igrači, oni klinci, kao da čekaju ruski rulet i otprilike ono, kome će da prosvira slepočnicu. Znači, prosto energija nula. Kao na sahrani, bukvalno. Znači, bukvalno drago mi je da su gledali utakmicu, pa da su se podelovali mi je kao da neće primetiti da smo dali onaj gol. Ovo je Lemijeva omiljena tema, govor tela. Znači, prosto Nađ koji je stalno ono na 220 i kao fudbaler i kao funkcioner gde god je bio u nekom ludilu, onako ono kao Jay, razumeš, nešto skakuće i to, kao na trodonima. Prosto fascinantno. E, a vidi, ajde malo drugačije da posmatramo tu situaciju. Mi smo sinoć bili u kanalu i u vrlo realnoj opasnosti da 6 utakmica za redom ne pobedimo. Što ne znam poslednji put kada se desilo u našoj istoriji. Vjerojatno tamo neke 72. ili 3. moramo zgrovu svetsku da konsultujemo. I u takvoj situaciji prosto moraš da budeš realan i na zemlji. Nije, ne izgleda dobro, ali to je u ovom trenutku, to je naša realnost. I po meni je bolje da nema previše loženja, previše euforije, dizanja. Ali nije to loženje, ne euforije i loženje, nego prosto život. Ovo sad komentarišem. Njih dvojica su postali treneri 24 časa pre toga. U realnoj situaciji. Gde su imali od četvrtka da su igrači izmaltretirani. On dolazi kao prasa u Teheran, ne zna šta ga čeka. Pomeren trening jutarnji. Sve. Znači on dolazi podne... u Novi Sad sa timom, ne zna šta ga čeka od strane navijača, šta ga čeka od strane
igrača, bilo čega. Koju energiju da imaš? Oni su bili posrane više, brate, nego, znaš, shvataš, što je normalno. Vidi, da je neka redovna situacija u Partizanu, Petrić bi bio ili sa nama na tribinama ili bi bio u upravi. Trener sigurno ne bi bio. Meni, mislim, isto vrlo ga uvažavam i ovako lično i mislim da je sjajan tip i veliki je Partizanovac, tu nema nikakve dileme, ali iskreno nemam pojma šta će mu ovo. U životu, mislim da nije ono lik koji je u fazonu da bude bilo čiji gromobran. Očigledno da šanse nisu velike. Ni on tu, ni imao, Bog zna šta da promeni sa jednim treningom. Vidjet ćemo u četvrtak kako će to izgledati. Ovi Maltežani, mislim, nisu amateri, nisu naivni. Izbacili su tri ekipe koje... Da. Su po rejtingu daleko iznad njih. Pa oni sad idu na all-in, ono, prosto. Pa ne, ovo je njima već sada prebačena norma žestoko. Nikad u istoriji jedan malteški klub nije igrao grupe. Izbacio... A Partizan je idealan da proslavi takve debile. Da, da, mi stvaramo istoriju. Slijema izgubili, če. Ali, Slijema Wanderers, bre. A ovi da. Su Spartans. 786. na UEFA listi. Ma, vidi, znači... Imaju dobar pleh orkestar. Da. Slušaj, vezano za Gordana. Znači, ja sam isto, to smo prvo rekli, brate, šta njemu treba u životu. Ali, opet skidam kapu, brate, neko je hteo da preuzme, rizikuje previše svog ličnog nekog kredibiliteta, integriteta. Komoditeta, lično. Komoditeta. A da dobije, ne može mnogo. Stvarno ne može mnogo. Znači, i samo zbog toga je skidan kapu što je on prihvatio, či god da je igrač, da li jeste ili nije, što neću da ulazim u te teorije, znaš, stolica je ovo, ovaj je od ovoga, ovo je dobro, neću pričati te gluposti koje kruže. Ne, ne, ajde, podržimo trenera Partizana. Da, upravo podržavam, ja tebi sad kažem. Previše ima da izgubi, a premalo da dobije. Skoro ništa. Znaš, jel mnogo, brate, Dunava treba proteče da bi on postao neka legenda trenerska u Partizanu. A može da se olupa kao zvečka. E, da tome svaka čast. Ma ne, on kreće realno iz minusa, jer nikakvo očekivanje ne postoje, jer on nema trenerski... neki background koji bi ga preporučio za ovo mesto, ali, dolazi u lošem trenutku. Znači, ali imamo, ajde, poradimo sada stolicu i njega. Pa ista je situacija. Ne, nije ista situacija. Ista situacija. On može Gordon da bude Petrić Savo Milošević ime. Trenerski. Ja Gordon, Petrić je, Gordon Petrić je ime, ozbiljno ime ali i trener, za naš futbal. Ali trenerski si je vi... Pričam u imenu. Ilija Stolica je, vrate, jednorog. Svi smo čuli za tog Stolicu, odigrao je dve utakmice za Partizan, stalno smo ga prizivali, još dok je bio igrač, nek uđe Stolica da da gol, jer je on neki napadač. Svataš o čemu pričam? Znači, velika je razlika. Ovo je čovjek ti probio sankcije, doveo ti Dandi. Znači, nisu iste uopšte početne pozicije. Znači, ovo ima mnogo više da izgubi nego što Ilija Stolica ima, brede. Pa njega su grobari sad prvi put videli kako izgleda. Pa ja da sam prošao pred njega ne bih znao, sećam se da imao kosicu, brate. Svataš, a ne, Gordan Petrić je Gordan Petrić, brate. Čempi sa onom frizuricom. Uvijek bio, brate, stameni štoper, znaš, ono, jedan od ozbiljnijih igrača Partizana. I reprezentativac i sve. Kako znači, nije? Nisu uopšte iste pozicije. Tome ti kažem, i zato svaka čast. I stvarno puna podrška, apsolutno puna podrška njemu, da uradi i da spasi šta se da, da spasi ti može. Sad, koliko će biti uspešan? Pa prvo treba da bude ono dobar psiholog, psihijatar, šta god. Terapeut. No, možda treba da bude, podijem. Brate, Italija, kao onaj svinjoglavi Milojević iz Zvezde, što je dva puta ih jednog, brate, ali, zato što ali, je ono, on je, odime majko ali svečno, sad ovo što kažeš, bunje, Gordan... Za razliku od Stolice, izvini, za razliku od Stolice nije previše... rečiti, nije previše govorio na predstavljanju, ali je pomenuo jednu interesantnu stvar koju, mislim, niko skoro nije preneo. Crvene linije, kao, kad su ga pitali šta će da uradi, šta će biti prva stvar koju će da kaže igračima, kao, postavit ćemo crvene linije, šta sme, šta ne sme. I sad, nikoga, naravno, novinar ne pitao šta to znači konkretno, ali
ja očekujem da će tu biti nekih promjena u smislu da neki igrači koji su navikli na određeni status ili po mesto u timu da možda više neće imati to na što su navikli. Iskreno, evo, da budem potpuno... Samo da ti kažem, nemoj da se iznenadiš. Tebi lično zato što si ti najveći fan. Ako odstrani Natka iz tima. Ne, sad sam baš to hteo da kažem. Ja, recimo, lično sam očekivao da ova dva iznoguda iz Šešire izvuku Natka kao igrača trenera. I to bi čak negde i imalo rezona, jer poznaje ekipu, ovaj, ima oko, zna fudbal i tako dalje. Ne znam. Deluje mi, kao što sam rekao, da Natko u ovom trenutku ne daje daleko ispod svog kapaciteta timu onoliko koliko nama treba. Treba već duže, ali ajde. Ja sam to pomenuo par puta. Skole priča o tome, baš dosta prošlo. Dobro, Skole jeste, ali ti kažem. Svi, znaš, ono, to možeš, vidi se. Ali opet, ajde. Natko tata je... Tata je te igre, jebi ga, znaš. Prosto Natko je kao onaj sigurni električni aparat sa baterijama koji više ono slabo drže. Pa prosto ono pre je mogao da kvalitetno radi. Imaš neku referencu na neki aparat posebno? Ne, nećemo reklamirati. Što kaže, ovo nije podcast. Da, nije sad... neki vreti deal, to je ne. Ima i godina i pao je fizički, mislim, više i čovjek ne može ali da bude u boljoj formi nego što je bio. Ali prosto je uklopio se prosto onakav Natko kakav je Partizan trenutno, ono. Ispod svih očekivanja, svih nas, očekivanja, želja, čega god, a vratio bi se na Gordana. Još se nadam da će da bude prijatno iznenađenje, ima sve uslove da bude kao što je Savo Milošević. Da nismo očekivali ništa kad je došao za trenera, da je jak fudbalski pedigre, trenerski realno nikakav. I da tu možemo napraviti nešto. Ono, očekujem bar toliko. Pa. Moram samo da pojasnim što sam hteo da kažem. Znači, Gordan ima slabe, realno, trenerske reference za Partizan i u tom smislu, kažem, nemam veće očekivanje nego što sam imao od Stolice. Da ne pričam koliko volim njega, Nađa, mislim, Batu na kraju krajeva, Pandurovića, uz koje sam odrastao tu i stasavao na tribini. Znači, nije to problem. I on je stvarno, što kaže Vili, igraju na Ostravu i očekujem da bude malo i grublji prema igračima i da traži jaču igru, agresivniju. Ali, kažem, sad je neprimereno možda pričati o trenerima, o timu i ne bih svaljivao krivicu na njih šta god da se desi, bukvalno. Pogotovo na Petrića. Ma ne, naravno, to pričamo posle svake smene na klupi. Ovo je peti put da oni žrtvuju trenera i svale se na njega, što, mislim, apsolutno, Stanović nije bio glavni problem Partizana prošle, preprošle godine, pre njega Milošević. Bata Mirković daleko od toga. Žao mi je što su ti ljudi prihvatili u takvim trenucima i... I što su potrošeni, narodski rečeno. Kaljaju svoje ime, mene... ali dobro, svojno su prihvatili, niko ih nije naterao, možda neko želi da pojača CV, neko da se kocka, da pomogne Partizanu. To je sve legitimno. Povučete ta pozicija i ono, hvala im što su prihvatili. Hvala Gordanu još jednom. Ima tu kod Petrića još jedna stvar koju je rekao, sve se slaže što je rekao Mondo, šanse tu nisu prevelike i ne bih sad da stvaramo neku euforiju ili da dižemo neko očekivanje nerealno, ali mislim da je dobro i to što je njegov povratak možda signal da bi neki ljudi koji su važni za Partizan, a koji su, nažalost, se udaljili od kluba iz ovih i onih razloga, da bi možda mogli da se vrate ili da se približe ponovo Partizanu, jer jedina šansa jednog dana kada ovi... Ovo zlo prođe. Pa, i kad se ovi sklone izlože, Partizan mora ponovo da bude kuća, ali ne ironično, nego zaista za sve ljude koji su ga stvarali. Znači, ne može Nikica Klinčarski da ne bude član Skupštine Partizana, a neki ljudi za koje znamo da su simpatizeri komšijskog kluba
imaju ulogu u skupštini. Mislim, to je neprihvatljivo. To je najgore od svega, meni najgore. Meni lično najgore od svega. I da tamo neki vazur odlučuje ko može, a ko ne može da dođe u Partizan ili da gleda utakmicu Partizana ili, mislim, to su skaredne stvari, to su sramne stvari, to mora da se promeni. Jednog dana kada se steknu uslovi da se Partizan unormali, to je prva stvar i tu Petrić, on može da bude taj kohezivni faktor, jer on je ono, ne samo zbog tenisa i nekih ličnih poznanstava, pošto igraju stalno. A mislim da on ima neki autoritet, jer nije naivan lik, jednostavno, po meni. Ali, pa što kaže Goga, stvarno je delovao je čovek kao da je na sahrani. Evo, on je nađe. Ja, kad sam video njih, smorio sam se, majke. E, malo smo petočali preko ove situacije sa Stolicom. Ja hoću i to... Ajde sad, što kažu... Pa ću se nadovezati ja... Hoću i to da pomenem, zato što se desio još jedan presedan ili da kažem još jedna velika sramota kad je u pitanju naš fudbalski klub, pored ovog isturenja dece maltene kao živog štita ispred centralne lože, desilo se da mi smenimo trenera bez zvanične objave, bez saopštenja, bez ikakve informacije na sajtu ili na bilo kom zvaničnom kanalu našeg kluba. Bez obavezne konferencije za novinare. Pa to su neki maniri koje je Vučelić donos zna se odakle, po meni. Jeste, baš tako. Ali ovo je neverovatno. Znači da ti imaš trenera koji je smenjen u prezoni, u trenutku dok daje izjavu, dobije informaciju, koliko sam uspeo da saznam, da ne drži konferenciju za novinare posle utakmice, jer je smenjen. I... Znači, govorimo o evropskoj utakmici, ne o prijateljskoj ili nekoj, ne znam... Evo, reću ti ja sad, da se nadovežem. Zonski ligi. Samo još jednu stvar da kažem. Mi smo na kraju informaciju o smeni trenera dobili od Stolice, koji je napisao saopštenje, odnosno pisanu izjavu za Tanjug. To je sramota za Partizan. Ali evo, ponižavajuće za njega, jer čovjek, stvarno su ga šutnuli kao psa, došao u nekom teškom trenutku da kažeš da pomogne. Nije korektno. Pošto nije korektno. Sam, kao što rekoh, frakcija bio grobar i godišnji odmor, pa sam prvo je dao izjavu za arenu iz gluve sobe i nakon par minuta je dao izjavu za RTS. I delovalo je kao da u ta 2-3 minuta između mu je neko verovatno šapno ćao, gotov si. Jer tačno je otprilike ono, kao i posle prethodnih utakmica, borit ćemo se, još nije gotovo, treba da radimo i slično. Došlo do toga na neko ono skaradno pitanje ovog s RTS-a, je bilo u fazonu kao sad ništa ne znamo tačno, kao da ono dobio je ceduljče od ovih ono koji su vratno bežali preko pa da, zato i nije držao konferenciju za novinare. Imali smo još jedan presedan da je trener kiparskog tima držao zvaničnu pres konferenciju, a naš trener nije na našem stadionu. To nikad nije bilo. I plus, da ja ono, koliko neko reče, mislim da je ono po protokolu UEFA da se oba trenera pojavi. Mislim da su tu mogli da nas kazne nešto. Vidi, znači Partizan, tu je bili u pravu, ima određene očekivanja, ta funkcija nosi sa sobom određenu težinu i ne, samo hoću da kažem da je posle ovako lošeg starta trener mora da snosi posledice. Ovo je neki, da kažem, zaključen logički ciklus i nije bilo realno da Stolica ostane na tom mestu. Sad možemo da analiziramo šta je sve bilo protiv njega, da li je on imao dobre namere, ja mislim da jeste, ali nije imao igrače sa kojima je to mogao da implementira. Nismo napredovali, delovalo je da je ekipa ubijena, nebitno. Poenta svega je da veliki klubovi ne smenjuju trenera na taj način, to samo hoću da kažem. Znači, ne smenjuju ga neformalnim komentarom između dve izjave za televizije i, pazi, mi na našim kanalima i dalje nemamo, zvaničnim klubskim kanalima, nemamo informaciju da je Ilija Stolica smenjen. Veliki klubovi ni ne zapošljavaju trenere na taj način na koji je zaposlen Stolica. To pod broj jedan. A onda kada ga tako zaposliš, onda nije toliko meni lično čudo ni što su ga smenili na način na koji su ga smenili. Što bi rekli, kako došao, tako i otišao. To je ugovor o delu, ono, bez... Privremeno, povremeni poslovi. Bez toplog obroka. Aleksa, anšante. Ja sad, jel? Pa ti. Pre svega, ja bih da pozdravim sve grobare.
Pošto retko dolazi u priliku da priča i onda ne znam kako da pričam. Jednom godišnje negde, od sredinom avgusta. Pa tako daj neki prosek. Pre svega, znači, malo pre je neko pomenuo da je Partizan ispod očekivanja. A koja su očekivanja bila? Okej, svi će reći da su očekivanja da prođemo, jeli te, kako kaže, Vili Vučjake sa Kipra. I polovučjake. I meni je delovalo u obe utakmice da smo bili na dobrom putu, ali da jednostavno zbog tih kikseva u prvenstvu koje smo izgubili i pre nego što je počelo, a koji su uticali na naše psihološko stanje, da jednostavno zbog tih nekih grešaka koje se kontinuirano ponavljaju, da jednostavno nismo mogli da uđemo u neki ritam koji nama odgovara u svakoj utakmici. Naravno i ta fizička sprema je loša, ali meni je iskreno ovo što sam gledao ovih nekoliko utakmica kod Ilije Stolice, meni je to stvarno bilo onako gotivno, da kažem, u tom smislu. Svi igrači su mi okej. Okay. Ja nemam ništa protiv ovog Filipovića, protiv Andradea, iako nisu kvalitet za najbolji Partizan. Ali meni je lepo to da gledam i ne znam. Mislim, ono, pre svega sramota za svakog navijača koji je vređao bilo kog igrača, sramota za sve što se dešavalo, znači, oko stadiona i podrška za bivšeg trenera, podrška za sadašnjeg trenera i valjda ćemo proći ove maltezere, kako se zove, jer stvarno ovo bi bila neka bruka koja ono nikada nas ne bi oprala i ono zajebala bi Šamrok ili tako nešto. Koliko god su oni u dobrom, Mondo jede ruku. Znači jedan od najvećih ožiljaka je bukvalno Šamrok. Zamisli da si bio u Dublinu kao Vili. Bili smo zajedno na tribini. Sigurno jedna od pet najtežih utakmica, sigurno realno, bilo ih je dosta, ja kad ali nisam dobio i batine od Vilija na tom Šamroku, neću nikad. To znači, mogu samo toliko da kažem. Ali mi stojimo, ja i Mondo jedan do drugog. I kao, brate, dobro je ovo, rekao, samo nemoj ovaj sad da nam zavali neku frljoku. Trenutak kad izgovara, onaj brate sa delikatesa, brate iz Dublina, šutira, muljava. I mi se samo pogledamo, ja sam htio da se ubijem, brate. Ja sam imao neki komentar u fazonu, gle, kad neko nešto zavalja, bilo je samo, Gujfe, nemoj, ne igraj se. I bilo je kritično. Što se tiče Maltezana, mislim, to je ono, u cijeloj ovoj nesreći i raspadu mala pozitivna stvar, nešto nam se otvorilo. Imaju trenera Srbina bez Wikipedije. Rekao sam već da su napravili neka tri iznenađenja. Prvo su izbacili Alaškert, nekada našeg Aleksandra Miljkovića, odnosno Vilijevog omiljenog fudbalera. Zatim Velež našeg Peđe Bajevića i Levski našeg Valerija Božinova. Kao što je Mondo rekao, imaju pleh orkestar. Protiv Alaškerta su igrali na plastičnjaku, ali su se onda pomerili na ovaj veliki nacionalni stadion i verujem da će tamo... Da, trebalo bi tamo da igraju. Da. A ko igra na to nacionalnom, sem reprezentacije? Da li ima neki klub ili... Pa nemam pojma. Mislim da igraju velike utakmice njihovi klubovi, pošto je ta... Retko koji ispunjava, ja mislim. Da, ovi ostali stadioni ne ispunjavaju uslove. Ovaj prvi plastičnjak je 2000 samo, jedna tribina, 2000 mesta, tako ne može da se igra. Protiv Levskog su igrali na nacionalnom stadionu, tako da očekujem... Pa ko je bio na Malti zna da je to otprilike kao velike laole. Cijelo ostrvo, mislim, užas. Kružna autobuska linija. Ali mislim, nima više navijača Partizana nego velikom Lalu. Tako da mi je, zbog njih mi je drago. Što tiče samog tima, ja sam gledao malo protiv Levskog, iskreno iznenadili su me. Da su prošli, da sam Levski gledao protiv Paoka i očekivao sam da će lagano da ih... Međutim, golman Levskog ih je častio. Ako niste pogledali, pogledajte gol. Pa i mi smo imali bivšeg krilnog napadača Liverpoola. Pa nam nije valjao. E, ali što se tiče igrača, stvarno, mislim, to nije sad da ne pravimo od njih Real Madrid. Mislim, to je ono, kombinacija
igrača iz četvrte italijanske, pete brazilske ligi, ima par nekih koji se malo... Čekaj, ali objasni mi, ko je taj trener što je naš? Trener nema, ima LinkedIn, tako da ti možda pogledaš. Poslao sam link. Kako se zove? Poslao sam ti link, pogledaj. A kako se zove? Pogledaj link. Meni si poslao link. Poslao sam link. Ne, znači čovjeka nema na Wikipediji. Ne, to je 100% neki što beži od zakona, pa je tamo promenio ime. Uradio je glavno na Malti, vodio je njihove Barove. Juniore i par klubova. To sigurno, za neku pljačku ovde pobegao, izmenio ime i to je, s kojim se bavim nečim. Od igrača koji su interesantni... Pitanje je da li će doći, brate, ovde. Imaju levog beka koji je bio u Laciju, u Cirihu, Ajku, Vinicius. Dobre. Freitas. Ogen Beličić iz Radničkog iz Niša, on igrao protiv nas i prošle godine. Da. On je jedan od boljih igrača. Dodo, ortak sa Zelenurskih ostrova. Ima neki čupavi Marcelina koji igra u Rumuniji. Ali ostalo sve, znači četvrta italijanska, da, peta brazilska. I ima jedan reprezentativac Malte, Ulemije, koji je... On je dao gol Levskom. Eto, to je kao... Jedan od 11 što vidi, znači... Fanatični, požetovani, sa šest igrača u bloku, to će biti otprilike kao onaj Svintul, da. Sen George, evo i Levski im je dao u prvoj utakmici gol u 95. u drugoj 94. minutu, tako da to će biti cimanje, ali što kaže Zgro, Baždar, Petković, Ilić i stranci, trebalo bi dobijem. Da, trebalo bi. Da se nadovežem na Gaju, možda ste vi dobili te informacije od našeg jednog drugara, jedan sportski radnik koji je... prisustvo u utakmici sa Alaškertom, da. Koji je naš inače, nije optimista, kaže, ako oni odigraju kako su igrali, a mi kako smo igrali, pisao, da, kao nije optimista što se tiče prolaska. Bio je sudija njima inače. Da. Ja i dalje mislim da su oni ono, to su igrali na plastičnjaku. Da su loši od nas sigurno. Ali ovo im je jedinstvena prilika u ovom trenutku da se nadam. I nama je jedinstvena prilika da nešto uradimo. Oni imaju nikad bolje, mi imaju nikad gore. Ma ne, pogledaš... mislim da moramo da prođemo, ali ono ne bi se kladio. Ne bi se kladio. Ako se Mondo ne bi kladio nešto. Ako nije se ja ne bi kladio, ono, ne znam. To je ono što... To je... Sam spomenuo se Mondo kladio na Englezu protiv Islanda. Zato je go 20.000. ja bih samo se vratio na ono što smo pričali i kad smo izgubili od Flore prošle godine, kako smo tu Floru nekada... dobijali sa 6-7 golova razlike, pa smo došli do toga da u dva meča igramo sa njima 2-1. Tako isto pre 10 godina, pre 5 godina ne bi nam palo na pamet da se, ne da se plašimo, nego da ne znamo... 2001. od Slijeme smo izgubili tako tamo. Je. Dobro, pa duše, je bilo 6-7, koliko je bilo? 7-1 ovde. Da, ali hoću da kažem da pre 5 godina... Dobro, ajde, sad je možda samo i Gaza i video njihove igrače i mena, ali realno nikome ne bi palo na pamet pre 5 godina da ih gleda i da ih skautira i tako dalje. Sad smo već došli u tu situaciju da moramo da ih respektujemo i znaš, da ne možeš da se opustiš i da kažeš prođi ćeš. Ali prosta stvar, ne samo Maltežani, ali ipak je četvrto kolo kvalifikacija, nije prvo. Malo meni i to menja situaciju jer nije ono bila varijanta u repasažu da su prošli, nego su prošli od prvog kola. Oni su 786. tri ekipe koje su značajno jače od njih, znači nisu im davali šanse ni u jednom kolu. A mi trenutno kolu. Nismo u situaciji bilo kom, žalosno, ali bilo kom. Ali sa druge strane... I Mladosti Gakni i Spartansima sa... Jebi ga, tako ti 84. videoton prošao nas, prošao Želju, došao do finala i Real ih demolirao. Znaš, mislim... Dobro. Ali onda pogledaš ostale parove. Fiorentina, Twente, Young Boys, Anderlecht. Da. Kapiraš, a mi igramo sa Hamrun Spartansima, koji su 786. na listu UEFA. Aj, nemoj da, mislim, da preterujem. Ovo je... Mislim da ovo zavisi isključivo od psihe našeg tima. Da li će ovaj gol Svete Markovića da bude dovoljno ono veliki lift ili neka injekcija adrenalina... Da li će neko da potrči i na terenu, a ne samo u trenutku kada se radujemo i prostavljamo gol, vidjet ćemo. Mislim... Ma, zavisi sada od Gordana, najviš. Ili jesu ili nisu. Kako će da im da elektrošokove,
Elektropionir, da, kako će da ih spremi i ovaj, mislim, kako će da ih setuje psihički. Ali ovo je ozbiljna... Fizički, jevi ga, nemaš mnogo vremena sad za... za ozbiljna za raskrsnica u sezoni. U pa nema, nema ozbiljnije. Pa. Ovo je davljenje Ilci u ćošku kao Pacov. I to je to, nema, mislim, znaš. Šest dana posle revanša i malo sam zbunjen da je Levski ova, tako lako izbacio Pauk i onda ih ovi izbacili. Ok, Kings, golmana, penali, drama, ali izbacili su ih. E da, to su bugeri. Pogledaj, da, pogledaj sažetak ove druge utakmice, vidjet ćeš, mislim, kakve su golove primili. Golman ih je častio. Ja, ali opet, s druge strane, pogledao sam ja na, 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 na tvoju asistenciju sažetak. Ovi su u produžetku imali 3-4 mrtve šanse Spartansi da ih dokusure još u, u, u produžetku. Znači, nije bila varijanta ono grčevito branjenje. Vidi, znači, trebao je Levski da ih dobije, ono, posle 3-0 bude u prvom povremenu i lagano. Mi da izbacimo Šamrok, pa... Levski žabata. Levski žabata, plašen se naših kikse u odbrani. Ko hoće, ko hoće još da se naplaši od Maltežana, neka pogleda konferenciju za štampu Amara Osima posle ispadanja Veleža. I šta je rekao brat? Brate, čega više se naplašimo? Pa naplašen sam od svega. Ne, nema, nema straha u tom smislu. Ono, bio sam roničan. Znaš, da, ono, ako, se, ako smo dotle došli da se plaši sad, apsolutno ne očekujem ništa. A upravo to, ne, ne plašim se nas. Ne, ne plašim, upravo. Plašim se nas, ne njih. Plašim se nas da ne bude opet plašim se autogol Vujačića, brate. I da čovjek napravi vele slalom i nijedan faul, ne može da ga spreči. Koga ste simpatično nazvali kiflicom, dečko je za ono... Nazvoj sam nismo, sebe. Ja zvoj sam sebe. Razumeš, ono, kao Soči nudio milion evra, ali eto, mi ga nismo dali. Pa kakvi su to tekstovi naručeni? Malo smo analizirali igru, ali onaj njegov potez kod drugog gola, ono je nivo... On uvek ima bre rizične poteze, samo što to... Ono, ono ona nazovi postavka, ono je... Na, što je najgore, ni Sveta se nije proslavio na... Stoji, ali, ali, ali ono petkom na futbalu kad odem, ne, nemam, nemam onakve bisere. Dva. To je dva gola, to je. Finalu kupa. Zajek pričamo. Da je gol, govorimo o... Pričam, Zajek nije se poslali. Ali Sveta, Sveta je pao padobranom u tim. Na. To je još jedna stvar koju se nadam ovaj Petrić donosi, to je neka stabilnost ili malo manje rotacije ili... Pogotovo pozadi. Pa da, stvarno ti igrači da, ono, moraju da pozad, malo da, da se ustale. Malo da se ustale. Da te štopere sredi. Ja znam, recimo... Štopere da sredi bio bi zadovoljno. Rekli smo, on, on možda ne bi, on možda, mislim, verovatno ne bi bio u nekim idealnim okolnostima trener, prvi trener Partizana, ali kao trener, specijalac za odbrambene igrače je idealan. Mislim, evo, možete da pitate Kalabu koliko je sa njim radio u Teleoptiku i koliko mu je značio ovaj, ono, koliko su značili neki praktični savjeti i komentari. Školovani, brate, je štoper, mislim. Čemu pričamo, brate, da ceo život je to igrao i to igrao ono, u ozbiljnim ligama, u najozbiljnim ligama, bio je reprezentativac. Ako nešto zna, zna to je. Bio je član Čileanaca. Da, i Čileanac je bio, jeste, bravo jebat. Da. A Čileanci su bili prvaci sveta. Ne, 87. Sedme. Ili ovo. Sedme i onda izgubili od Engleske u Zemunu 0-5 posle dva meseca. Ma dobro, ti će. Zduvali se. Mora da zabiberi. Jel smete, jel smete da prognozirate? Rezultat? Četvrtak ili dva meč? Četvrtak. Četvrtak. 2-0. 3-1 za nas. 3-0 za nas. 3-0. 4-1. Slažem se. Rekao bi čovjek po ovome da smo... Ali dobro. Ali dobro. Ne pa dobro. Ništa, vrate, to toliko znači futbol, aj ljudi nek ne me sa srećom, pomozi Bože, popalite sveće, vrate, za, za nas. E, i samo da ljudi da, da, da ne uđu u onaj autodestruktivni mod i da budu u fazonu, treba da gubimo što bolje to gore, ako ispadnemo od Maltežana daleko bilo, neće ništa da se pomeri. Džaba to pričaš. To su stvari koje su jače od ljudi. To su, ja sam taj. Ja sam prvi kolerik, brate, koji sam, ili ću se, ili je crno ili je belo. Znaš, koliko god da se trudim, znaš, mora prođe neko vreme da bi se, evo, i ono, dva piva, da bi se ja malo otkravio, jel sam ja bio na ivici ludila ovih dana. Mislim, pričati najskrenije, ti znaš i sam to. Video sam te kako si izgledao na stadionu. Da.
Ali, znači, to su stvari... Reći ću ti išto što sam ti rekao tada. Sjeti se kako je sve izgledalo kad si bio klinac, kad si počeo ideš na taj stadion. Bilo je gore. Pa, ali mislim, su ljudi bili normalni. Bilo je gore ili je bilo brte, druga priča. Bili su ljudi normalni u onoliku koliko okruženje je bilo normalnije, ali Partizan je bio gori. Kad je poslednji put fudbalski klub Partizan dobio aplauz nakon, da kažeš, loše igre, lošeg rezultata? Kada? Da li neko može uopšte da se seti? Kada je to bilo? Nije da nije. Kada je bilo, ne kažem. Pa dobro, možda Manchester, da kažeš, da su ljudi bili zadovoljni igrom. Ma nije bitno. Bešiktaš, da. Evo, ljudi, intervencija od Matorog Tonca, koji je pasivan ovu epizodu. A ovo što je Istok aplaudirao protivniku koji realno nije zaslužio aplauz, to je 80-ih bilo pravilo. Znači, mi puknemo od čelika, filešnom uvali onaj gol i ceo stadion aplaudira protivniku, ne zato što nas je nadigrao, nego kao da utira kurac našim igračima. Tako da nemojmo sad romantizovati prošlost, toga je bilo. Ali ne mogu da kažem, drago mi je što se vratilo, ja sam realno popizdeo, to mi je glavni utisak sa utakmice, više sam popizdeo od reakcije manje više celog stadiona nego od same utakmice, govorim o ovoj utakmici u četvrtak. A što se tiče ove utakmice, kad sam već morao da upadnem u program, neplanirano, što se tiče utakmice od juče, ja ne mogu da definišem taj neki čudan osjećaj kad mi zabijemo gol u posljednjem minutu i ja sam naravno radujem gol u posljednjem minutu i sve to okej, ali mi kroz glavu prolazi ceo taj glupi film o tome kako okej, mi ćemo sad početi da dobijemo i dobit ćemo neke utakmice i Bogu hvala, proći ćemo, ovo je maltežan, ja iskreno veram u to. I ova govna, Vučelić i Vazura, će dobiti dodatni alibi. To je ono čega se plašim i stvarno pozivam sve ljude koji ovo čuju da im jebemo mater svaku utakmicu. Ovo, znači, to nije zbog njih, to je samo zato što jednostavno postoji ta neka inercija i to nešto da sad stvarno igramo protiv najgorih šodera i da je najnormalnijih dobijemo i da ova govna moramo da ne jurimo. I to imajte u vidu. Nemam virus, nemam sidu, zato imam je u vidu. A ništa. Ajde, završamo ovo sa fudbalom. Da pređemo na ove propusnice čuvene. I da vidimo ko je digao cenu. 141%. Gat, jel se analizira? Ma kaka bre, gat, još mi oni fale, nego oni kukure. Ajde bre, sve smo se rekli. Ajde, Lemzi jingle. Lemzi jingle, brade. Sa Ivica Ilije, Ivica Ilije, Ivica Ilije. Zamislite sledeće. Bahati degenerik, bez vozačke dozvole, prolazi kroz crveno, autom koji mu je poklonio tata. Obara vas na pešačkom prelazu. Ugruvani ste, ali uspevate da ustanete. Bes iskaljujete tako što ignorišete vinovnika sudara i šutirate i psujete automobil. Upravo to je uradio svako koji je posle utakmice sa Ekom iskalio gnev nad igračima. Ne izjednačavam, naravno, beslovesnu mašinu sa ljudskim bićem, ali nije naodme da se podsjetimo toga da prosečan fudbaler, kakav za nas igra, ima bitno ograničenu slobodu. I to ga sasvim približava običnom oruđu zlodela, kakvo je u prethodnom primjeru automobil. Prosečan fudbaler je radnik. Ne, nije običan radnik. Ne možemo da ga izjednačimo sa rudarom ili metalostrugarom, ali radnik jeste. Radniku taj status ne daje niska plata, već sama činjenica da prodaje svoju radnu snagu poslodavcu u zamenu za novčanu nadoknadu. Taj radnički status je podvučen
Ako čovjek malo odlučuje ili ni malo ne odlučuje o tome kako će se upravljati firmom za koju radi. O tome kako će se upravljati fudbalskim klubom mogu ponešto da odlučuju Cristiano Ronaldo ili Kylian Mbappe. Nijedan Partizanov igrač nema to pravo. On je radnik, kome radni vek ne traje 40 ili 50, već u najboljem slučaju 20 godina. Pride u svakom trenutku jedan nezgodan pokret ili jedan grub start mogu da mu prekinu karijeru. Tokom tih 20 rizičnih godina, on se trudi da obezbedi ne samo sebe i svoju porodicu, već često i bližu i dalju familiju, jer fudbaleri retko potiču iz buržoazije. Razmislite malo nad svime ovime, pa onda recite. Da li od srpskog fudbalera možemo da očekujemo da će na Partizanov poziv reći hvala vam dobri ljudi, ali ja nemam kvalitet za Partizan? Da li možemo da zamislimo da neko tako reaguje na poziv jednog od dva ovdašnja kluba koji mogu da mu obezbede budućnost? Niko od naših momaka, koliko god nesposoban bio, nije kriv za to što je fudbaler Partizana. Krivi su isključivo oni koji firmom upravljaju. Isto tako, da li možemo od radnika da očekujemo da viče uprava napolje? Radnici bi trebalo to da viču, saglasan sam, ali koliko se to često događa? Ako je to retkost van sporta, ako sami to ne radimo na svojim radnim mestima, već ćutimo i trpimo nepravde, licemerno je da to spočitavamo fudbalerima. A ako smo u onoj mikroskopskoj manjini bundžija, e onda ostale ne treba da gledamo sa visine, a kamoli da ih vređamo, već da im pomognemo. Partizan voze bahati degenerici kojima je njihov politički tatica privremeno poklonio klub. Gnev treba usmjeriti samo ka njima. Ekipu uopšte ne moramo da podržimo. Ne moramo da ih bodrimo, ne moramo da slavimo golove, možemo 90 minuta da vređamo upravu. Možda to i jeste najbolje oružje koje imamo. Ali uvrede igračima, pogotovo tako ciganski vulgarne i nekreativne kao što je pičkice ole ole ole, nisu dostojne navijača Partizana. Imaš devojku ti? Spremam za istraživanje! Come on, let's go! Just gonna go out, get my blood, sweat and tears. Partizan Belgrano. Mogu samo još nešto da kažem u oba ligi? Yes, sir. Ajme. Jel imaš devojku ti? Tara, tara, odbrana. Ništa, polako krećemo u ove basket vode. Pojavile su se danas propusnice u prodaji. Ono koji su se toliko čekale i koje su tek izazvale takav shitstorm na društvenim mrežama, kako sam shvatio. Iako... Na LinkedInu neko komentarisao. Jesu, boga mi. Jesu! Pa ništa, ja bih vam prepustio mikrofon da vidimo ko, šta, gde, kako. Šta se tu dešava i šta vi mislite generalno o potezima našeg kluba i marketinga našeg kluba? Pa ajde, iskreno nadam se da neće ovaj segment biti nešto predugačak, jer mislim da i nema nekog bitnog razloga da bude predugačak. Jednostavno, čini mi se da je čitava ova priča oko sezonskih, oko najavljivanja istih, oko cene i na kraju krajeva danas same prodaje, da je malo prenaduvana iz prostog razloga što je ljudima dosadno. Možda neki 20 dana ili 25 dana nije bilo nikakvog pojačanja, nije bilo nikakve reči. Nije bilo nikakve reči. Nije bilo nikakve reči o košarkaškom klubu, o bilo kakvom dešavanju, i onda su ljudi valjda čekali samo objavu o tim sezonskim. Iz, hajde kažem, određenih razloga, ta
ta objava nikako nije stizala, pa nam je onda stizala nekim neformalnim putem, pa je onda krenula se diskutuje o tim neformalnim cenama ulaznica. O dizajnu. Pa onda o dizajnu, da, famoznom. E, ajde da bacim samo komentar u vezi dizajna. Dizajn mi se ne sviđa. Pa da, u principu boli kurac za dizajn. Realno ti posle treće utakmice ti ne znaš više ono kakav je dizajn, ne obraćaš pažnju. Bitno je samo da zazeleni ono kad ga ova otkuca i da ti uđeš. Prosto meni prosto nije taj dizajn nikad bio previše bitan, ali opet da kažem ne sviđa mi se. Mnogo su mi lepše sezonske bile u prethodnim sezonama i posebno mi je glup ili da kažem ne kažem glup, nego nedovoljno promišljen ovaj potez da se stavljaju igrači i Željko na njih, jer to je jedno ono da kažeš plodno tlo da se krene ono a što nije ovaj, a što je ovaj, a što nema ovog, a što nema onog. I to se i desilo. Ljudima je zasmetalo što nema Duleta. Ajde, okej, okay, mogu da razumem. Ali mislim da ne postoji nikakva, iskreno mislim i nadam se da ne postoji nikakva ono teorija zavere iza toga, već da prosto jednostavno Petar Petrović iz marketinga ono na 40 stepeni jednostavno iz nekog razloga je prevideo da bi bilo primamljivo ljudima da Dule stoji na sezonskim kartama. Opet kažem, to je moje mišljenje, ne branim nikoga, kao što sam rekao, odluka da se, da se na sezonskim ulaznicama prezentuju neki igrači nije mi, kažem, pametna, jer znamo kakvi su grobari. Jednostavno, ja sam samo čekao, a gde je Freddy House, a gde je Cummings, a gde je bilo je, gde je McKeleb i... Peter Vasiljević Cornell. Cotton. Boris Bakić i šta ja znam, ono, ne znam, Aljoša Mitrović. Prosto mislim da je ono, mislim da je bilo pametnije za ljude u klubu da naprave neki ono generički kako se zove izgled, šta ti ja znam i kao svih ovih sezona i da prosto eto tako da bude različita boja sezonskih i to je to. Da bude Željko Obradović u različitim košuljama, u različitim kafanama. Željko Obradović jaše konja. I ostoja jaše konje, to. Pa ima ona fotka, znaš, brate, ostoja, brate, na Lipicanjeru. Potpis, jaši nas predsjedniče. Koliko, e, to bi trebalo, brate, ne, mi smo smeni. Kao Vuk Drašković. Ovaj... Eto, besplatan brainstorming sa Petra Petrovića. Da. Zaprutite ovaj nalog. Za više recepta. To je to što se tiče dizajna. Mislim da je tema apsolvira. Ja sam rekao... Ajmo sad malo o celama. Ja sam čekao da vidim da li će specijalski da pređe u Mornar pre nego što iznese mišljenje o dizajnu. Pa... Zabule me za dizajn. Pa ne. Mislim da je to najmanje bitna stvar. Pa stvarno mislim jest. Da je okej, okay, možda bude bolje, ali bukvalno neće uticati ni na što dizajn. E, de, pusti ti to. Da, E, ajmo dalje onda. Proizvod se prodaje, brate, upakovanje. Predjela. Cene. Istu kažem opet, ja iskreno sam očekivao ovakve cene kakve jesu. Ono što je problem, što je najviše zasmetalo ljudima i što razumem, jeste to parcelisanje na 78 sektora, podsektora, načina kupovine, potencijalnih popusta i šta ti ja znam. Jednostavno nije bilo dovoljno jasno naznačeno ljudima. Na kraju krajeva mi danas smo krenuli, isto ne znajući mnogi od nas, da li ćemo moći i pod kojim uslovima da kupimo određene karte. Mislim da to nije dobro i da nije doslovno tog cijelog renomea koji KK i sada ima. I čitavog marketinga koji, hajde da kažem, i nije loš, na kraju krajeva bar pismeni ljudi vode ove društvene naloge i tako dalje, i koji se seti, ne znam, da napravi onu utakmicu u Tivoliju, da pokrene tu inicijativu, da se igra u tim retro dresovima i tako dalje. Znači ima tu nekog šlifa i materijala, ali kažem opet, mislim da ovo što su uradili sa tom Fashion and Friends karticom i tako dalje,
Ovaj mislim da to nije dobro, jer jednostavno ako ti kreće. Nije dobro komuniciranje. Pa to. Znači ako ti krećeš, a ne znaš da li ćeš moći da kupiš ovu ili onu ili pod ovim uslovima ili pod onim, to u samom startu moraš da kažeš ok, nije baš najbolje. Ovaj, što se tiče samih cena, mislim da su potpuno ok, mislim da su potpuno realne, imajući u vidu broj utakmica, imajući u vidu da ćeš verovatno skoro sve, ako ne sve, onda čini mi se 99% utakmica biti na tom mestu ili bar u tom sektoru za koji si kupio kartu, a neko prošle godine... Ja mislim da će sve biti, da. Pa da, sve, da jedna, je bila, jedna je bila sporna, pa su i to uspeli. Ovaj, ali šta hoću da kažem, prošle godine su realno, ono, tipa ti si pravio cene u odnosu na arenu i onda si sve ono gurnuo u Pionir, gde jednostavno... Neki ljudi sa skupljim kartama su dobili lošija mesta u Pioniru nego što su imali u areni. To nije okej. Okay. Ove godine nadam se da neće biti tog slučaja, pre svega što ne bi ono, da ne bi ekipu traumatizovali i selili sa jednog mesta na drugo, ovaj, a pod broj 2 i zbog tih cena ulaznica, koje opet kažem, mislim da su okej okay na 35 utakmica koliko ćemo verovatno odigrati, da imaš da kupiš i za 13 i 16 hiljada i da imaš da kupiš donji prsten za 24 ili 32 sa popustima za koje smo vidjeli danas da važe za sve, a ne samo za sezonce. Znači danas je svako mogao da kupi kartu s popustom i većina ljudi koja nije imala karte sezonski iz prošle sezone. To je meni vrlo problematično. To je problematično, vrlo. Jeste. I to prema ljudima koji su kupili sezonske karte. I ja sam rekao ovaj, isto i preneo sam ono određenim kanalima ovaj, jednu vrstu ideje da počne da se vodi evidencija ko, ajde, pričali smo o tome i ko koliko dolazi, ali ajde, to su ono španska sela realno za ma to je u predinternetsko doba. Slažem se, ali ono putem ali kažem pošte. Ko bar sad sa aplikacijama to vrlo lako može se organizuje. Slažem se, ali bar za početak ne. Koliko dugo kupuje sezonsku? Jasno je. I bar pazi. To da na taj način napraviš određene ono grupacije i da samim tim stimulišeš ljude da što duže kupuju i da nagrađuješ ljude koji duže vremena, tako je. Ako mogu sad samo dužem, ti si pomenuo ovaj veoma čudan princip i veoma neobičnu reklamnu kampanju. Žao mi je što Ikac nije ovde, pošto on o toj temi zna ponešto, pa da on možda iznese neke konkretnije da, on je doktor. Komentare i poređenje. Da. Doktor za stopnice. Doktor za kove. E, doktor tri neke stvari su po meni ovde ovaj, malo proklizale ili sporne. Jedna je to, pa de facto neuvažavanje sezonaca, činjenicom da su puštene u prodaju karte za apsolutno sve koji su se danas pojavili na blagajnama, što znači jeli, da će neki ljudi koji su imali sezonske, umesto da imaju 7 dana taj neki grace period da mogu da ponovo rezervišu svoje mesto, ostati bez istog. I to je po meni ovaj vrlo nefer i na neki način destimuliše ili obeshrabljuje ljude da sledeći put urade nešto slično. Druga stvar, koja nije do kluba verovatno, ali je katastrofa i utiče na celokupno iskustvo koje bi trebalo da bude prijatno i da bude na zadovoljstvo i ponos za svakog navijača, a pretvara se u pakao, to je ovaj ticket line. To da ti nemaš prvo sve kategorije karata na sajtu, onda ovaj, imaš call center preko koga možeš da uradiš, onda imaš ovaj, nejasne instrukcije da li su 3 ili 4 karte, da li je 3 plus dete ili 2 plus dete ili 1 plus dete ili šta je već, mislim, to su stvari koje moraju da se iskomuniciraju jasno i na vreme i da budu ono sročno je tako da neko ko ima 3 razreda osnovne škole može ih razume, a ne da ti treba PhD iz ekonomije da bi mogao da razumeš ono kako se kupuje sezonska karta. To je još jedna stvar. Sad vidim da su izbacili presek posle prvog dana, skoro 1100 karata prodato, to znači ne to nije broj rezervacije, nego to je broj prodatih karata, što ukazuje da će mu verovatno doći i do neke cifre, ne znam, 8-9 hiljada. Daj Bože, kako god, šta god da mislimo o toj prodaji, stvarno bi mi ovde svi volili da se prodaji 12 i 15 hiljada, daj Bože. To je važno, to je dobro za klub, to je, mislim,
na kraju krajeva to je nešto što može Partizanu puno da znači u smislu realnih prihoda. Ovaj evo Tufi je izveo, pozdravljamo Tufija i Crno-belu Podgoricu, izveo je brzu računicu da je to otprilike nekih 2 miliona evra. Ovaj prihoda, to je za košarkaški klub ozbiljan novac. I samo posljednja stvar, treća, obećao sam, koja mi je problematična, to je to parcelisanje. Razumem da je tu klub bio vođen nekim marketinškim logikama, da je neki i da je Euroliga sugerisala određenu vrstu raspodele ili preraspodele, tu je uvedeni i famozni hospitality ili ćevapčići, to sve razumem, ali hoću kažem da za klub najbitniji i ono polazna default pozicija treba da budu ljudi koji su sezonci i koji redovno dolaze na utakmice, i naći način da ti ljudi, da se ti ljudi animiraju i da još jedne godine moraš te ljude da gajiš. Tako je, a ne gajiš i tako što ćeš da im se usireš u život ili da im da ih dovedeš do toga da ceo dan provedu po redovima i na kraju dođu u situaciju da ne mogu da kupe mesto na kome su bili prošle godine. Mislim da je to bez veze. Da se nadovežem malo, ne dovedeš ih u situaciju da im daš bilo koji razlog da razmisle da li žele da kupe godišnju kartu. Dve stvari. Jedna je za ovo što si sada pomenuo, a što sam i ja iskritikovao, to parcelisanje, šta ti ja znam, na 78 podnivoa i tako dalje. Dobio sam informaciju da je to isto jedna od instrukcija Euroligije i da je čak i neka određena agencija Euroligina, nemam pojma, radila tu neku vrstu plana organizacije i prodaje karata, odnosno parcelisanja, tako da kažem, najjednostavnije. Takođe, po nekim onim najnovijim Euroliginim pravilima, koji su smešni zato što jednostavno svi timovi u Euroligi osim Albe gube pare. I onda ti kao njih praviš neku, hoćeš napraviš neku NBA ligu, što nije realno i tako dalje, ali poenta priče je da određen procenat budžeta mora da bude finansiran iz sezonskih karata, i onda otuda su se i tu valjda radile neke projekcije i to je im, su imali kao u vidu. I meni je to smešno, mislim, ja ne znam, ono, stvarno, ajde, nećemo da se poredimo, ali mislim da oni prodaju ove naše komšije mizeran broj sezonskih karata u odnosu na Partizan, i kako oni ispunjavaju taj uslov i tako dalje. Zato kažem da su mi smešna ta pravila, ali postoje i ta neka pravila, taj neki finansijski aspekt i tako dalje, i vezano za ticket line. Stvarno su debilčine, mislim, to nije ništa što nismo znali. Počnimo od onih generičkih izgleda karte koje ne menjaju 7, 8, 9, 10 godina, šta ti ja znam. Ja volim da skupljam, koncert, sport, sve isto. Ja volim da skupljam karte, ali muka mi je prosto od njihovih karata. Ali ni neka alternativa ovde nije baš najbolja. Evo konkretan primer, išao sam kupim 9 karata za koncert Iron Maidena, i kako se zove, da platim karticom, to je negde bilo 36-7 hiljada dinara, kaže, ne može da se plati karticom. Kako ne može da se plati karticom? Pa eto, kaže, koncerti moraju da se plaćaju, kao karte za koncerte moraju da se plate cashom. Otišao sam, uzeo cash, vratio se, platio, nije to sporno. Poenta priče je da čak ni ta njihova konkurencija nije bog zna kakva, ali jeste nešto na što treba ukazati pažnju klubu i ljudima u klubu, da jednostavno da se ne dešavaju iste stvari svake godine. A opet s druge strane, i što kaže, lepa stvar u svemu tome je da postoji interesovanje i da se stvaraju gužve, i da Skole, koji radi blizu ticket line-a u Mercatoru, jutro su u 8 sati šalje nama, pola 9 šalje nama poruku da 20-30 ljudi čeka u redu za sezonske koje se puštaju u kartu, prodaju od 10 sati, tako dalje. Tako da to neka vrsta interesovanja oko košarkaškog kluba Partizan u ovom trenutku apsolutno postoji, i to mora da bude dodatni podstrek ljudima u klubu da jednostavno da organizacija postane još bolja, da se marketinški i da se pre svega finansijski to naplati što je bolje moguće, jer eto, ni ekipa nam na kraju krajeva neće biti jeftina i treba će tu svaki dinar. Tako da, i opet naravno
poziv ljudima da da imaju strpljenja i na kraju krajeva mislim da svako ko kupi kartu sezonsku ove sezone, ako planira da ide i ole redovno, da će se isplatiti i da će Bog da ćemo prisustovati mnogo mnogim lepim momentima i pobedama ove sezone. Evo samo ako mogu da se nadovežem kratko, pošto smo imali diskusije oko tih sezonskih, Gaza i Milenko su rekli većinu stvari. To su sve dobronamerni savjeti, ono što bi ljudi volili da se promeni, da doprinese boljoj atmosferi oko kluba, boljoj komunikaciji sa navijačima. Možda je taj tajming isto po meni, lično mišljenje samo da je bio, da su puštene malo kasnije nego što je trebalo, možda, ali kažem, možda tako to je, nije toliko bitno kao i ovaj dizajn, ne mislim da je, da je krucijalna stvar baš, ali te neke stvari, na primjer da se da mogućnost da se na jednu sezonsku kupi 4 karte, znači da klub je dao mogućnost da se u prvih 7 dana kupi nekih između 16 i 20 hiljada karata. Znači skoro sve karte da se pokupuju, jednostavno će neko kupiti 4, neko 3, neko ko ima sezonsku neće moći danas da kupi ulaznicu ili sutra, doći u situaciju da mora da kupi najskuplju, da se ljudi razdvajaju. Mislim da je tu moglo bolje da se odigra. I što se tiče ticket line-a, isto moram da stavim primetbu. Nadam se da će klubovi i fudbalski i košarkaški da utiču njih da povećaju kvalitet usluge ili da menjaju partnera. Jednostavno sam sam kupovao 100 puta karte za sebe, za druge, za neke ljude koji dolaze iz unutrašnjosti, iz inostranstva. Mnogo problema, uvek neki problem. Ili baguje sajt, ili može ovo, ne može ono. Ne znam, mislim, verovatno su i klubovi tu krivi, ali to mora jednostavno se promeni, jer smo svi mi kupovali karte za utakmice u inostranstvu i nije nezadovoljajuće nivo. Nije to nuklearna fisija. Evo ti iz prve ruke nije. Jedna stvar. Danas sam pokušao, cela jedna kategorija karate je bila nedostupna za online kupovinu na Ticketline-ovom sajtu. Mislim, to nema veze s našim klubom. Znači, taj čovek koji je razvijao... Pa imao sam situaciju da ih zovem 5 puta da im kažem, da ih zovem nekoliko puta i da kažem ovo mi blokira, pa oni isprave, pa ja ponovo zovem, pa evo popravit ćemo, probajte sad. Da, bila je priča da, ne znam, ono, ti si se ulogovao sa onim bar kodom sa prošle sezonske i ako ti pukne net ili refreshuješ ili slučajno izađeš sa te stranice iz ovog ili onog razloga, nisi mogao ponovo da uđeš. A ovo što sam pričao za karte za medijene, to je ovaj tickets, RS, ne znam da sam možda nisam čak ni zaboravio sam da pomenem. Uglavnom, ta dva kanala su prode osim našeg Geekstixa, tako da eto, eto jednog predloga klubu kome da se obrati za dalju distribuciju karata. I stvarno mislim da sledeći histi, nadam se da će se desiti nešto, da će se i ekipa okupiti, da će se dovesti novi igrači. Danas su došli da ti... prvi igrači u Beogradu. Moguće, ovi klinci, ali samo da ne pričam i da ne razmišljam i da ne diskutujemo. Ma najbitnije je da žoci igrači odrade svoj posao kako treba, oprostit ćemo sve greške. E, još jedna ono velika ona mudrost, ono bolje i skupe karte nego besplatne karte. Ajmo, džingl pa redovne rubrike pa da se reljubiva. Malo sam umoran i od taktike, od nameštanja utakmica, ne nameštanja utakmica, nego nameštanja spremanja utakmica, jer uvijek mi zvuku iz konteksta to što prevodim s italijanskog. Najde, šefe, ti si. Evo, poteglo se, stigli smo i do stalnih rubrika. Mislim da imamo nekih 6 priloga koje izvajamo u ovoj epizodi. Priloge. Pa da. Sad ćeš od priloga, samo ljuto. Pa vidi, s obzirom da ljudi šalju, odnosno prilažu, jesu prilazi. Krećemo sa Čovićem koji je komentarisao slučaj Teodosić. To me zanima, vjerojatno. Šta je tu bilo? U stvari, šta se tu stvarno desilo? Prvi čovjek Crvene zvezde, Nebojša Čović, prokomentarisao odluku da selektor Svetislav Pešić, da se ode... ovo nije dobra rečenica. Prokomentarisao se odluku da selektor se odrekne pomoći Miloša Teodosića. Miloš je naš proizvod, proizvod FNP-a. Miloš je konzerva. Miloš je konzerva. Najlepše je to kad priznaju. E, a znaš šta je isto fora? To što je rekao kako su se sve dogovorili sa njim, ali da njega nije pustio njegov klub.
ovaj Virtus. To je zanimljivo iz dva razloga. Prvi je što je odmah usledila ono shitstorm po internetu, ne samo grobarski, nego čitave Evrope, kao jeste tako i sa Pablom Lasom se dogovorili, ovaj kao sada sa Teodosićem, a drugi razlog je što je on njemu napravio probleme. Mislim, da li je tačno, nije tačno, nebitno. On je, znači, time što je rekao da ovaj, je ovaj sve dogovorio sa njim, on je Teodosića ubacio u probleme sa najjačima Virtusa, koji su onda počeli Teodosiću da seru kako je moguće da ti napuštaš ovakav klub, ove istorije, veličine i tako dalje, i tako dalje, tako da... Vraćaš se u fabriku. Čekaj, ali znaju da li je jurio po hotelima ili se dogovorio... Ne znam ništa, ovaj, ali znam samo da je napravio još jednom sranje i da je još jednom ono bacio pod autobus igrača. I onda posle kao što neće dođe. Pa eto što neće dođe. Pod sajper, ovaj pod autobus. Idemo dalje. Mocezar Sport, jedan dobronamerni tekst o mogućem, jednom od mogućih povećanja Partizana. Ljajić, kad nema gde, onda i Humska dobra. A šta kaže ovaj, šta kaže Darijan? Dobri Darijan. Jel doručko ovo rekao? Darijan Nedeljković. Veliki pozdrav sa nakazu. Volio bi da ga vidim, bre, da ga sretnem. Se pitam. Evo, idemo dalje. Ovo je Telegraf. Reggie Freeman se podsjetio Srbije. Zvezda ima više navijača i ima istoriju, ali moj tim je FNP i uvek će biti. Ja ne znam, bre. Gaudis Gaubi Similus, brate, kako već ide. Da pitamo profesora. Ovde mogli da uglavimo zvanični sajt fudbalskog kluba Partizan, koji je sledeću utakmicu u Novom Sadu najavio. Sledeća utakmica, nedelja 14.8. u 19.30. Mladost Grad Partizan 2-1. Znači, to je bilo ono neki 3-4 dana pred utakmicu. Kristalna kula. Ali srećom... Čekaj, bre, su izbacili samo jedna pobjeda menja sve. Igramo sa Mladost, bre. Jedna pobjeda menja sve. Kao da igramo finale. Osim predsednika i generalnog direktora. Ne, šta je s Biljom, brate? Neverovatno je. E, ovi, ona još nije bila trener, brate. Ovi su se pretplatili na stalne rubrike Republika. Ten Hag nadmašio i Iliju Stolicu. Bruka i sramota Manchester Uniteda protiv Brentforda. Vidiš. Inače, United... United je malim slovom i promašen je padež. Mislim, eto. A, bože. Nije bruka i sramota biti nepismen. Ko radi taj greš? Ovo, ja mislim, onaj, kako se zove, da li je sportske ili tako nešto, UEFA odredila termine play-offa. Evo kada Zvezda gostuje o Haifi, a kada će da gori Marakana. Nadam se što pre. Topko. Si gori do kraja. Za nekih 6 dana kad stigne do ovog dela histije. Da. U parcijalnom slušanju. E, ovo je Blic CZ i njihov nazovi izveštaj sa utakmice protiv Mladosti GAT. Poseta oko 1000. Ne znam da li ste videli kako izgledala zapadna tribina koja je bila vrlo popunjena. Ja mislim da je samo na njoj bilo oko 3000 ljudi. Ali eto, Blic CZ ima neku svoju matematiku. Ali sa sve manjim uticajem te štampe, ja ne znam, ono, mene uopšte ne potresa me. A koga više to, bre? Ono, ocene igrača, ne, samo, poseta na stadionima. Ovo samo naglašavam zbog to toga bukvalno, što postoji ogromna razlika između realnosti i te paralelne realnosti koje oni stvaraju. Ma naravno. Samo zbog toga. A da, slažem se. I sutra kada, ako ono, neko bude nekim čudom se bavio nekim historijskim radom, ovaj, treba kontaktirati Zgrova za te njegove sekte. Pa da, ovaj, a ne... Ovaj, pa nikakvi izvori, potpuno nebitni. Da. E, ali to mi je zapravo interesantno. Mislim, evo, znamo svi Zgrova ovde i znamo koliko vremena je provodio tamo u Matici Srpskoj i šta ti ja znam, ono, narodnim bibliotekama i fotokopirao, izvlačio one stare... A sad slika traktor. A sad slika traktor. Ljumoranje. Pa dobro, uvek imamo te neke obskurne, znaš. Ali zamislite samo za neki 30-40 godina, pojavi se neki novi Zgro, razumeš, i on sad ide i ovaj,
ide ono u Narodne biblioteke i Matice Srpske i vadi Informer i Informer, da. O danas što mi gledamo, čitamo i čemu prisustujemo. I nemamo još nešto što smo preskočili ili to to? Ne znam, šta je sa štiklicama, ono što sam pitao na početku? Ne znam, o čemu se, brate, radi? Možda će neko, vjerojatno neka privatna fora iz Majvra. Nisam ja rođen u Sunčanoj Valenciji sa štiklicama. Šta, brate? Zašto bi bio rođen sa štiklicama? Ja za sam kraj imenom pozdrav. Ne tvog ortaka sa LinkedIna, trenera Niševića, nego Dejana Georgijevića. Sećate ko je on? Onaj napadač, on je. Za Voždovac, pa posle za nas. Pojela imaginarija. Je li on dao gol onda, jebote? Dao je, kad prazan stadion. Prazan stadion, da. Lobovao. Dakle, ima novi klub, Simba se zove klub u Tanzaniji. Simba. Da ga ne trenira Ješić možda. Fore plavac. Ne, Lion King, Simba. Evo, znači ove godine imamo igrača u Boliviji. To je ovaj JCB. Imamo Tanzaniju. I trenera na Maldivima. I šampiona Maldiva, molim. Imamo Pecinko šta da prati. Jevon Buk gol. Još u Jevon Buku, da. Infonet, ugašeni. Dušmani ga ubili. A, nismo na kraju čestitke Partizanu, basketašima, 3x3, da, 3x3, da, 9. Koji su osvojili prestižni turnir i postali šampioni Slovačke. Da. 500 podijeljeno na 3. Da, da, sad, pa dobro, malo mi 500 po 500. Nagradnim frontom. 165 evra, brate. 165 evra i 5 da pivo da daju. Da ti ja kažem. Je li ima još neko neke pozdrave? Ja ću pozdraviti Gordana Petrića. Ej, brate, da si bar malo taličan. Ajde, za sve nas, molim te. Ajde, ove zajedno da je. Da, znači, stvarno bih ga pozdravio, kažem, skidam kapu za to koliko rizikuje, a koliko ništa ne dobija. Ovim potezom nebitan je njegov motiv. Stvarno, Alberta Nađa neću da pozdravim, jer ga ne volim. A ti si zvezdo na niske grane spala. Pa ne, mislim, da. Jasno vam je zašto ga nema. Nekad sam ga baš voleo, ali neki ljudi prosto se ugase poput Zvezde Padalice. I to je to. Pozdravim sve, naravno, koji su nas oslušali do ovde. Parcijalno. Niste normalni, svaka vam čast. To je to. Mdmo! Pozdraviš nekog, brate? Samo gruljane. Samo gruljane. Ništa onda, šta? To je to, kaput. Auf Wiedersehen. Grobar i zdravo, vidimo se u četvrtak. Velikom broju. Ćao, brate. Želim ti prijetna dan.